Pozdrav svima, sad ću da vam pokažem kako ću da povučem 60.000 coina sa mog naloga. To možete da vidite sada po sledećem prikazu. Evo, 109. dan star nalog. I kad pogledamo šta sam isplaćivao do sada, 9. decembra sam isplatio 10.000 coina i dobio 104 ksio, bio je visok onda. 20. februara sam izvukao 117.000 coina, što je bilo 2544 ksio tokena. I sad ćemo da izvršimo isplatu 60.000 coina. Evo, to ćemo ovako da radimo. Kliknem tu gore na balans gde mi prikazuje 60.188. Evo, sad sam tu kliknuo. Prikazuje da je momentalno 223,3 ksio tokena za 1000 coina. Kliknemo na to i na redeem. Evo sada povučemo ovaj kliznjak ispod do kraja. Ako ću sve da isplatim, evo 60.000 coina za 1398 ksio tokena. Idemo na next, označen je Coinbase wallet, na njega povlačim. Idemo na next. Kaže da verifikujem adresu. Dobro, next. Da li sam siguran da hoću da povučem toliko? Kažem submit. Request submitted, znači potvrđen zahtev, sounds good, ok, gotovo. I sad kad pogledamo orders, 1398 ksio, 60.000 coina, verifying. Znači sad treba da potvrdim to. Sad ću da odem da potvrdim. Onda ću da nastavim u svoj e-mail. Evo ga, došla je porukica. I sad ovde u ovim sitnim slovima ovaj predzadnji link. Evo, kliknut ću na ovaj linkić. Otiće na moju stranicu i kaže da je verifikacija kompletna. To je to za sada, a kada bude stiglo video sa tim završnim delom da vidite kako je to isplaćeno i koliko je vremena proteklo. I evo nastavak na prvi deo gde sam prikazao kako sam povukao isplatu sa CoinApp i sad u ovome kratkom prikazu ću da završim ovaj video i prikažem kako su mi tokeni stigli. Dakle, 7. marta sam povukao isplatu 60.000 coina i sad ćemo da odemo u moj e-mail. Nije otvoren. Sad ćemo ga otvoriti. Evo ga, tu je. Gde sam 9. marta, tačno znači posle 2 dana, dobio isplatu. 1398 ksio tokena u vrednosti od $24.86. Idemo da pogledamo transakciju u Coinbase. I evo, tu prikazuje da je bila cena po coinu tada $0,0177. Od coina isplata 9. marta u 9:11. Ta status completed. Tako da je to stiglo tu. Možete da vidite evo i tu received u history received ksio i to se nalazi na Coinbase-u. Mogu sa tim da radim šta želim. Mogu da ostavim da čuvam ksio tokenu i da skupljam hodl nagradu za držanje ksio tokena. O hodl nagradama ćemo u drugom videu da pričamo. Ili mogu da konvertujem u neku drugu kriptovalutu po svom nahođenju. Ako mislite da možete da se okušate u tome da predvidite koja će druga kriptovaluta da skoči, onda idete ovdje lepo na trade i imate izbor da kupite ksio ili konvertujete. Idemo sad na convert, kažemo maksimalno, convert ksio,
from XIO, tu, ja sam ranije menjao u Bitcoin, ali sad neću, sad ću samo da vam prikažem mogućnosti. I sad ovdje izaberete od mali milion kripto valuta koje ima, da li ćete u koju da menjate. Ja savjetujem ipak da se ne menja, da ostavite u XIO, jer XIO ima jako dobru predviđenu budućnost, pošto je CoinApp alat od XIO fondacije i razvijanjem CoinApp aplikacije ta fondacija i uopšte XIO token jača. A za sada znači samo toliko, pa se čujemo u nekom drugom videu.